I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu rešavamo sljedeći zadatak. Dat je skup A, potrebno je da napišemo rečima skup A navodeći njegove osobine, da napišemo skup A nabrajanjem i da nacrtamo Venov diagram. Dakle, kako ćemo da napišemo ovo rečima? Pišemo skup A je skup svih elemenata x, tako da je, ili takvih da je, ajde takvih da je. Dakle, ovde kad imamo neki skup, navodimo njegovo ime i uvek počinjemo rečenicu skup, pa navedemo ime tog skupa. Ovo jednako nam je u rečenici je, čim se otvore vitičaste zagrade, odnosno velike zagrade, pišemo reč skup svih elemenata x, dakle uvek je tu svih elemenata, ako je tu slovo x, pišemo i ovo slovo x. Ova uspravna crta se piše rečima tako da je ili takvih da je, i sad navodimo osobine koje ima x. Dakle, prvu osobinu koju ima x je da je x prirodan broj x, pripada skupu n. Dakle, x je prirodan broj i x je manje ili jednako 5. X je manje ili jednako 5. Pod 2. Dakle, ova oznaka je oznaka za manje ili jednako. Da napišemo skup A nabrajanjem, dakle, napišemo skup A jednako, otvorena vitičasta zagrada, ajmo da postavimo sebi pitanje koji su to prirodni brojevi, tako da su manje ili jednaki od 5. Mi znamo da su prirodni brojevi 1, 2, 3, 4, 5 i tako dalje, to u beskonačnost. Koji su to prirodni brojevi koji su manje ili jednaki 5? Jedinica je prirodan broj koji je manje od 5, dvojka je manja, trojka je manja od 5, četvorka je manja od 5, a petica je jednaka 5. Dakle, ovaj znak nejednakosti nam omogućava da možemo da ubacimo i peticu u skup. Treći nacrtaj Venov diagram. Nacrtat ćemo ovako neki diagram. Radi se o skupu A i tu ćemo ubaciti elemente, recimo ovako 1, 2, 3, 4, 5. I to je rešenje celog zadatka, to je to što se tiče ovog videa, ne zaboravite da lajkujete ovaj video, da se pretplatite na naš kanal, vidimo se u sledećem videu, pozdrav i sve najbolje!